moram da, ja uvijek moram da, da mislim, kada ovako imamo neke grupne, šta je to još to što me niste pitali, a šta bi ja vama jednostavno mogla da odgovorim. Ti Zilu uvijek imaš te grupe, Ajde da krenemo od vašeg Voga, koji smo evo gledamo narednih dana, mislim, prethodnih dana Vog, fenomenalne fotografije, eto to je nešto novo i eto da nam opišete kako je bilo na tom editorijalu. Pa, moram da priznam da sam zaista veoma srećna i ponosna što sam napravila editorijal za Vogue. To je bio naš dogovor još s početka godine, gde danas kada hoćete nešto da uradite, morate se dogovorite maltene godinu dana ranije, gde smo se pripremali i spremali i to je trebalo da bude trebalo je da bude naravno i da ostane tajno, jer nikada neke stvari koje izgovorite godinu dana ranije ne mogu da budu dobro iznenađenje. Moram da priznam da kada smo razgovarali već na početku, već još u januaru i februaru mesecu sa celom profi ekipom koja je radila kompletan editorijal, moram da priznam da sam bila iznenađena prvo njihovom kompletnom mladošću, a kasnije ono sa čime sam bila veoma prijatno iznenađena, to je bio njihov zaista jedan profesionalizam, jedna fantastična organizacija. Ono što mi smo snimali dva dana u Beogradu, a posle toga smo snimali još dva dana na moru. Moram priznati da je snimanje, radili smo otprilike između 10 i 11 časova dnevno, što inače kod mene nije praksa. Ja obično kada snimam i spot i bilo šta da radim, nastojim da ograničim moj rad, nastavim da ograničim na 6 sati, jer mislim da je sve što je preko 6 i 8 sati da je zaista veoma naporno. Međutim, jedan takav entuzijazam i jednu takvu energiju koju sam osetila zaista u čitavoj ekipi, zajedno sa fotografom koji je u sekundi prepoznao nekakve dobre momente, koji me vodio jednostavno kroz fotografisanje. Ovo je za mene prosto jedan novi stil i način rada, gde zaista želim ovom prilikom da pohvalim celu ekipu, da im se zahvalim na fantastičnom profesionalizmu i da kažem da sam veoma zadovoljna fotografijama, što u ostalom pokazuje i mišljenje, znači, svih onih koji su do sada videli Vogue. Ako me pitate još novo šta spremam, spremam pesmu koja treba da se pojavi u narednih 6-7 dana. Pesmu je radio Filip Živojinović, Saša Milošević je radio aranžman i Petar Pašić je radio spot, tako da ta pesma treba uskoro da se pojavi. Pesma je veoma posvećena je ženama, posvećena je jednoj ženskoj emotivnosti i nadam se da će sve dame jednostavno prepoznati da je ta pesma nastala kao podrška, moja podrška svim damama, svim ženama ovoga sveta. I očekujem da se ona pojavi već za nekih 6-7 dana. Šta imamo još novo? Evo, ja ću pričam umesto vas, pošto mi je mnogo lakše to da vam kažem ono što, ono o čemu će se inače pisati.
Mi imamo, za nekoliko dana imamo koncert u Tuzli, to isto spada u koncerte koji spadaju u okvir turneje, imam pesmu da vam pevam. A posle toga se selimo svi za Zagreb, zato što za Zagreb se već pripremamo od februara meseca ove godine, gde sam želela na jedan veoma spektakularan način da se odužim publici koja me prati punih 43 godine. Vi sami znate da tu ima puno dece i koliko tu ima generacija koji se nisu ni rodili kada sam ja počela da pevam. Ja inače ne znam, nisam nikada osoba bila koja sam znala da se hvalim, a ne znam samo sebe ni da kudim, tako da ono što se sprema, evo imat ćete prilike jednostavno da vidite. Veoma sam raspoložena da svi mediji koji budu želeli da zaista isprate taj koncert, da dobijete akreditacije i da možete eto da vidite šta smo uradili i šta smo pripremili. To će biti jednostavno moja, na neki način, zahvalnica svima onima koji me prate, koji me vole, koji me slušaju i svima onima koji me podržavaju svih ovih godina, jer trajanje je jedini kvalitet koji postoji u svakom poslu. Vi sami znate da postoje zvezde i zvezdice i da danas svako voli da kaže da je za sebe zvezda. Ja nikad ne volim da kažem da sam zvezda, jer postoje zvezde koje su gore na nebu, a postoje zvezde padalice. Tako da ja volim da kažem da sam ja jedna samo nežna žena koja sam volela uvek da uputim poruku čitavom regionu, da imam pesmu da vam pevam. Ja nemam drugi dom osim doma u srcu pun, jer ja sam samo jedna nežna žena i moja poruka koja traje do ceo moj život, a to je poruka hajde da se volim. Malo pre ste rekli da ste sarađivali sa Filipom na pesmi. Kako izgleda saradnja sa Filipom? Da li je teško ili je lakše u odnosu na druge saradnike? Filipova pesma je nastala još u februaru mesecu ove godine, gde smo mi bili na jednom zajedničkom odmoru, cela porodica, i gde u nekim trenucima kada smo se družili posle ceo dan, šta radimo mi ženske, Aleksandra i ja, mi idemo stalno po nekom šopingu, a muškarci jednostavno imaju neke svoje druge obaveze, gde smo uveče seli i rekao mi da ima jednu pesmu koja me jednostavno, kako da vam kažem, nekako me toliko dotaklo u dušu da sam rekla da će moje prvom prilikom mene snimiti. Raditi sa kako da kažem, svojom decom, pošto sada radim i sa Viktorom, je prosto mi predstavlja na neki način veliko zadovoljstvo, zato što ja ceo život radim sa, uvijek radite sa muškarcima i uvijek je bilo više muškaraca oko mene nego što je bilo žena. A raditi nekako sa delom porodice je prosto, fali ti nekako ta karika, fali ta neka kockica u muzeju gde prosto osjećaš da je neko najbliži tvoj baš upravo tu pored tebe i da taj najbliži tvoj može da ti kaže iskreno šta misli, kako bi nešto trebalo i da mi se dopada, što ja sam inače osoba koja nisam problematična u smislu tom da ne može da mi se kaže nešto otvoreno što mi se baš neće i tako i dopasti. A mislim da familija baš i služi tome da vam se kaže nešto što mislim, eto, da bi možda trebalo da se promeni i da ja smatram da je to jedan veoma iskren i otvoren odnos i zaista mi prija što radim i sa Filipom i sa Viktorom. To je to.
Ok, kolege, hvala vam puno. Možemo sada jedan na jedan. Prenočuli smo na konferenciji, govorili ste o novogodišnjem nastupu. Interesantno da ćete nastupiti sa Azom Bevićem, vašim dragim kolegom. Da li ste već razgovarali sa njim, kako će se gledati to veče, da li ste napravili neke zajedničke planove? Pa ja koliko znam, Aca, moj dragi kolega Aca peva u banket sali, a ja pevam u Immersive Hallu. Znači, to će biti potpuno dva odvojena nastupa i mislim da je to veoma važno da se spomene. Da li ćemo ja i Aca da se menjamo, pa da za sada nismo o tome pričali, zato što je to malo produkcijski veoma komplikovano, zato što Aca ima svoj bend, ja imam svoj bend. I prebacivanje instrumenata i svega toga, mislim da bi to bilo komplikovano, zaista. Tako da treba da se zna da svako peva u sali. A drugo, znate šta, možda žene više vole Acu, pa će biti mnogo više žena kod Ace, a kod mene će možda biti neka druga ekipa, tako da vidjet ćemo. Vema, vi ste negde spomenuli Novu godinu u Beogradu, imate koncert u Zagrebu i širom regiona, ali nekako i dalje od vas očekujemo da objavite, evo, mislili smo da ćete danas objaviti možda neki veliki beogradski koncert, pa da li imate uopšte to u planu za narednu godinu? Kako da ne, ali moram da vam kažem da je ova godina je zaista, ova godina je krenula sasvim slučajno, smo krenuli sa velikim koncertima, zato što, ne znam, ja se nekako zadnjih 10 godina premorila sam se od tih velikih koncerata, međutim, Viktor je insistirao zaista na tome da počnemo da radimo velike koncerte i mi smo ih objavili, tako da sam, ja mislila da ćemo mi da obiđemo ceo region sa po jednim koncertom, znači jedan koncert u svakom u svakoj bivšoj državi ex-Jugoslavije i da će to biti po jedan koncert, ali da će biti uzeti recimo dva, da će u Zagrebu, da ćemo otvoriti peti, prosto je i za mene predstavljalo jedno jako veliko iznenađenje. Tako da, ja ne bih voljela da beogradsku publiku izostavim u svakom slučaju, ali za Beograd bih zaista voljela da napravim opet nešto novo i da napravim nešto drugačije, jer nećemo raditi copy-paste koncerata, kao što se koncert koji će biti u Tuzli i koncert koji će biti u Zagrebu zaista će se razlikovati po mnogo čemu. Tako da, kad budemo bili spremni za Beograd, to ćemo vam objaviti. U svakom slučaju, ja nikada ne bih volela da isključim Beograd. Ja sam u Beogradu i počela da pevam i ako mi je neko pružio zaista onako dobru ruku, iako je postao stepenik gde sam ja uspela, to je sigurno bilo u Beogradu. Tako da ćete znati kad budemo radili, sigurno napravit ćemo nešto posebno. Spomenuli ste i to da je Filip radio na vašoj novoj pesmi, da će ona za nekoliko dana izaći i da će publika imati priliku da čuje da to je pesma koja je posvećena ženama. A šta je ono što im šaljete kroz tu pesmu? Koja je to poruka koju Brena to šalje nekim ženama u Beogradu, u Sarajevu, u Zagrebu ili bilo gde? Želim kroz tu pesmu da pokažem da većina nas je prolazi isti emotivni i bilo kakav drugi problem. Želim da pošaljem poruku da mi sa tih problema možemo da izađemo i da treba da budemo jake. I želim da pošaljem poruku svim ženama da mi treba da budemo podrška jedna drugoj. Bez obzira na to koliko godina imamo, da li, znači od samog dana kada se rodi nekako žensko dete, treba da budemo podrška svakoj ženi, naročito žena. Zato što je došlo je takvo vreme da
sami znate šta se sve dešava i šta se žena proživljava i ne bih sada da pravim neke možda negativne ili bilo kakve konotacije, ali mislim da treba da budemo podrška jedna, drugo i svugde i na svakom mestu, zato što je nekako došlo vreme da svaka žena ako nešto doživi loše, došlo je vreme da se to objavi i da se to kaže na glas, da bismo mogli da podržimo jedno drugo. Viktor je sada nekako se brine o vašoj karijeri. Kada radite, koliko je teško da odvojite privatno od poslovnog? Meni uopšte nije problem da odvojim privatno od poslovnog, zato što, znate kako, ja se udala za čoveka koji je bio svetski profesionalac i mislila sam da je to zaista nešto drugo, međutim, to je, biti naš jeste teško, ali biti svetski je zaista, verujte mi, još mnogo i teže, komplikovanije, zato što imate celu zemaljsku kuglu koja jednostavno prati vaš rad. Ja sam nekako srećna što sam se skoncentrisala samo na Balkan, tako da mi je sasvim dovoljno, jer imati decu i porodicu i trebate odvojiti vreme za njihovo jedno odrastanje. Znači, provoditi vreme sa decom koje je kvalitativno, ne kvantitativno. Drugo, danas deca imaju previše izbora, previše toga vide na televiziji, previše toga vide na internetu, na YouTube-u i na svemu tome. Tako da nekako mislim, barem ono ja što sam bila, ja sam što tiče dece na neki način bila nekakav sopstveni mali špijun, da mogu da znam šta gledaju i šta slušaju, jednostavno s kim se druže, da bih mogla da ih upozorim i da ih naučim, naravno, šta je u svemu tome dobro, a šta je loše. Nisam bila posvećena toliko karijeri Lepe Brene u vreme njihovog odrastanja, zato što mi je njihovo odrastanje bilo ono nešto što mi je bilo najvažnije, najbitnije. I kada sam jednog dana, Viktor je tada imao 13 godina, kada mi je jednog dana saopštio i rekao da ne moram da se vraćam prvim avionom odakle sam putovala, ja sam bila veoma iznenađena i pitala sam ga zašto, da se ne vratim ujutru, pa kaže, mi momci ćemo da napravimo žurku. Znači, pravit će Filip, Stefan i Viktor koji je najmlađi, a razlika je po 6 godina između njih, a tata će da nas čuva. Tako da je, to mi jednostavno bio znak da mogu malo da se opustim i da prosto na neki način zaista se posvetim nekoj svojoj karijeri, zato što u mom životu su postojale uvek samo zaista dve najveće moje ljubavi, a to je moja posvećenost mojoj publici koja mi je dala život, dala mi je životnu snagu, energiju, mogućnost da živim dobro, da radim puno, da putujem po čitavom svetu, ali to zadovoljstvo koje imam kroz pevanje i kroz, moram da priznam, kroz ovo trajanje, svaka žrtva je zaista vredela žrtve, jer danas, tek danas, malte ne mogu da kažem zaista da najviše uživam u svojim konceptima i da mi prosto prija. Nisam ne znala, treba toliko godina.